Mislio sam se da li da vam kažem dobroveče takozvani urbani Beograđani ili da vam kažem dobroveče histerična, agresivna manjino. Kako nas oni krste ovih dana. I krstiće nas dokle god im to dopuštamo. Gutin optimizam prelazi i na nas, tako da eto, pokušavamo da zajedno nešto pomerimo u ovom društvu, ali za sada slabo uspevamo, ali nadam se da će možda doći i bolja vremena. Da li ste vi postali malodušni? Da li ste malodušni ako vi 16 godina trpite da vam deca ne mogu da piju vodu? A uskoro će da vam uzmu i vazduh. Jer proizvodnja guma znači po 10% čađ. Ali nije samo zagađena voda, vazduh i zemlja. Nama je zagađen javni prostor. Javni prostor su zagadili demagozi koji su oteli zemlju. Zrenjanin je otet grad, kao što je otet i Beograd. Znači, tu vladaju neki ljudi s greškom. Ovaj Putin pokret jeste jedan autentični pokret otpora. Zajedno sa svima vama. Mi živimo u Beogradu u jednoj dubokoj ekološkoj krizi. Samo u takvoj krizi je moglo da se dogodi da 100.000 kamiona izruče svoj otrovni građevinski otpad u prirodu, u baru reva i zatrpaju stotine i stotine ptičjih gnjezda. Ista se stvar dešava kao sa Beogradom na vodi. To je matrica. Znači, pojavi se maketa, mi ne znamo ni ko je napravio, ko je izradio projekat, ne postoji projekat, ni arhitektonski, ni građevinski. A onda, kad budu provukli most, onda će Šodroš biti nešto što je uzgred, što je manje važno, oni će ga već narušiti. Šta mi živimo u stvari? Mi živimo pohlepu, korupciju, ulizištvo i ruganje. Nama se ovi službenici koji vode ovu zemlju, ja im nikad imena ne uzimam u usta, rugaju. Zar nije ruganje Novom Sadu i građanima Novog Sada da kažu da je onaj Novi Sad na vodi u javnom interesu? Kako može da bude Beograd na vodi u javnom interesu? To je sve ruganje. Vi morate da zahtevate i da uzmete u svoje ruke ovaj grad. Šta predstoji Zrenjanincima po meni? Posle posla, svakog dana, protest na vratima te fabrike. Da ih naterate, da najsavremenija tehnologija zaštite i filtera na njihovim dimnjacima bude primenjena, makar ih to koštalo polovina njihovog profita. To, ako ne postignete, možete da se selite. Bićete crnci sa čađavom kosom. Ako bi pokušao jednom rečenicom da vam objasnim samoodbranu, to je govoriti istinu pravo u oči režimu o svemu i sve vreme. Tamo je tamni vilajet, to je ekstra teritorija i tu je privatna zona i tu niko od Beograd na vodi ne zna ništa. U ostalom znamo samo da se prodaje po 9.500 € kvadratni metar. Kako, zašto? A to naravno, do da se izgradi, to je bilo jako skupo. Oni su morali da bi napravili kuću od 20 metara, da naprave betonsku kuću od 10 metara pod zemljom. Tako izgleda fundiranje na tom mestu. A ovo što priča Guta i što pričamo o Novom Sadu, tek će to biti, tek je to takav zločin jedan, da vi pola kilometra naspete Dunav, jednu međunarodnu reku tih razmera. Važna je Reva, mnogo je važna Reva. Ja mislim, ja ne znam da li smo mi pobedili i šta će se i da li će se to nešto nastaviti, ali znam sigurno da smo nešto sprečili telima prvi put.
Znači, prvi put ovde na Revi sprečili smo telima da dalje uništavaju prirodu. Znači, oni su trebali da naprave kaldron od malih betonskih kocki, onih kamenih i gotovo. Međutim, taj trg je idealan da se sutra skupimo nas 500.000. Pa će narod nezadovoljan da kopa za čas da izvadi te kaldrme i da ih gađa tom kaldrmom. Prema tome, oni treba da rade u javnom interesu i da se ne plaše da će narod sutra s tom kaldrmom da ih gađa i da se vrate običnom kaldrmisanju, ako uopšte ima tih kaldrmara više, svi odašli u Nemačku, i da taj saobraćeni deo trga tako završi. Prva ideja je bila da se tu i isključi svaki saobraćaj. I apsolutno mogu da, zahvaljujući našim intervencijama, javnim, građanskim buntom, građanskom neposlušnošću, građanskom aktivnošću, koja je danas najneophodnija, inicijativa Pešaci nisu maratonci i još neke građanske inicijative su uspele da spreče tu njihovu ideju da se tu ukine saobraćaj. Prije dve godine Kreativni Guta je napravio tribinu sa nazivom Da li zaslužujemo bolje? Naravno da nismo zaslužili. Posle dve godine, tek sada ništa dobro ne zaslužujemo. Propustili smo 3. april, izgubili izbore. Beograd je danas jedna obamrla kasama. Desila se su u zadnjih 10 dana dva događaja. Jedan je bio podrška ukrajinskom narodu, drugi je bio protest protiv onoga što Kinezi rade Majdanpeku i planinom Starice. Po prvom okupljenju za Ukrajinu, svakih 100.000 Beograđana bio je jedan. A na ovom drugom protestu, na svakih 100.000 Beograđana, bilo je dvoje. Tako da ovaj novi okvir Gutin, nova odgovornost, puno posla za Gutu i za sve nas optimiste. I ovo nije zapamćeno nigde. Da predsjednik Republike ode u neki Prag, da mu tamo pokažu neki projekat i da kažu evo ovako će izgledati jedan od važnih delova vašeg grada. I on se oduševi, on to pošalje u gradsku upravu, ovi su ponosni što je njima neki Čeh, investitor, uradio četvrt Beograda i rekao to će vama sada tako da izgleda. A šta rade ovi 2.500 arhitekata? Zašto oni nemaju prilike da projektuju svoj grad? Ovo što se dešava sa urbanizmom i arhitekturom u Beogradu, to nigde na svetu ne može da nađe. To ne postoji. A sad tražite da ti ljudi, mladi, imaju optimizma za buduće. Kako?